Pa žurka, nema šta, rođendan. Puno se zahvalio. Stani. Čudo se zna da će ovako da vam se svidi, ja bi još praviti. Ne, Afrodita, ne. Da mali doktori nisu isti, koji ti si najmlađi. Možda trpiš. Češ ti majče malo probaš? Ne. Ovo se zove. Koliko ih je? Ne mi kesu. Brin, mulja sam. Mića. Ej. Ne da besniš. A ti si fin kako je žena. Kamera se ne ide. Ti preko nas da se biješ. Ne, Afrodita.